dame i gospodo, Violeta Slović. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, kako ste, Violeta? Odlično. Baš mi je drago da imam priliku da vas upoznam. Stvarno velika čast, vi ste, pa kako da kažem, zlatna dama srpskog fudbala. Hvala vama na pozivu i zaista se radujem što sam danas sa vama. Izvolite, smestite se, došli ste nam pravo iz Subotice, imate mnogo toga lepog da nam kažete, ali prvo ovako, ja sam od onih žena koje stvarno obožavaju fudbal i uvek sam voljela da pratim ta zbivanja i poslednjih godina svedoci smo toga da je ženski fudbal sve prisutniji i popularniji i radujemo se tome. Ali kada ste i kako baš vi prvi put došli u kontakt sa tom loptom? Čije je bila? Ajde kažem, to je uglavnom na ulici, kao što su i ja mislim i svi poznati fudbaleri počeli. Aha. Jednostavno, taj osjećaj, ajde kažem, kada se družite sa svojim vršnjacima je neprocenjiv i tu sam ušla u prve kontakte sa loptom. Potom sam zaigrala za ženski klub iz Kragujevca, a onda je usledio poziv od sadašnjeg šampiona države Spartaka. Vi ste u Spartak stigli 2010. godine i nije vam puno trebalo, zapravo svega nekoliko meseci, da postanete kapiten, kako se kaže, golubice, ali tako? Tako je. Dobro. Ajde kažem da je tu značajnu ulogu odigrao Bojan, koji je prepoznao moje liderske sposobnosti i definitivno me usmeravao na pravi način i mogu da kažem da sam mu zaista zahvalna posle 13 godina što me naučio kako jedan lider treba da se ponaša na terenu i da, ajde kažem, pokaže svoju najbolju verziju sebe svojim saigračicima, trenerima, klubu, a i ono što je najbitnije da prenese energiju na devojke. To je bila 2010. godina, sada je, ako se ne varamo, 2024. Znači, punih 14 godina, gotovo punih, ste u Spartaku. Da li ste ikada pomišljali da promenite klub? Uvijek, hajde kažem, postoji taj deo razmišljenja gde dobijete ponude od velikih klubova, ali ostala sam privržena mom, hajde kažem, klubu. Jednostavno se osjećam lepo u toj sredini. Ljudi iz Subotice prepoznaju moj kvalitet i moj rad. I, hajde kažem, da kada se sve što u životu, tako i posmrta, sve što u životu lepo ne treba menjati, ne treba juriti neke druge ciljeve. Ja sam uvek birala svoje srce, moje srce u Subotici. Kako je to lepo čuti, ali da se razumemo, ponuda je bilo i ponuda je bilo čak i od velikog Real Madrida. Da, mislim da retko ko bi odbio tu ponudu od kraljevskog kluba, ali kada se nalazite u toj situaciji da imate svoje neostvarene ciljeve sa svojim klubom, ja sam uvek to birala, da ostvarim sa svojim devojkama, sa svojim stručnim štabom taj cilj. Mi smo to i ostvarali prošle godine, a ajde kažem, svoje neke snove ćemo ostvariti i u narednom periodu. A vaše koleginice, tako da kažem, prijateljice, pošto među našim reprezentativkama i uopšte fudbalerkama su neke vaše najbolje drugarice, gde su one? Da li su neke od njih otišle po svetu? Naravno, Spartak se ponosi sa igračicama koje igraju sada u velikom Čelziju, CSKA iz Moskve, u italijanskim klubovima. Zaista smo raznovrsni što se tiče Evrope i, ajde da kažem, to i jeste suština, da sve te devojke su izuzetnog kvaliteta i da to pokazuju Evropi sa svojim igrama. Veoma se ponosimo što imamo takve devojke i što su izrasle, kao što ste i mene najavili, pre svega u jedne ljudske veličine. Violeta, vi ste inače rođena Kragujevčanka. Sad moram da vas pitam, kako ste se posle Šumadije, zapravo iz srca Šumadije, preselili u Ravnicu i deluje mi da ste se potpuno aklimatizovali tamo i da vam sada Subotica baš prija? Naravno, Kragujevac je urbaniji grad, Subotica je drugačija kultura, miran grad, to je ono što i mene kao ličnost, da kažem, i privlači. Kao što sam i rekla, Subotica je sve to prepoznala i samim tim me na neki način i zadržala, a verovatno i kada završim svoju fudbalsku karijeru, mislim da ću živjeti u Subotici. I možemo da kažemo da je Subotica zapravo grad fudbala i grad koji je u potpunosti napravio tu nivelaciju između muškog i ženskog fudbala, zar ne? Tako je, tako je. Subotica je dobila prošle godine epitet da je Subotica grad sportova od Evropske
Evropske unije i kada se nalazite u takvoj konkurenciji gde su veliki klubovi iz okruženja, mislim da je Subotica to i zaslužila. Posada je veliki broj fudbalskih prvoligaša i najbitnije je da su oni iznevelisali muški i ženski sport. Nema tamo predrasude o muško-ženskom sportu, od budžeta. Sport je sport. Sport je sport za sve i, ajde kažem, to je, oni prepoznaju naš rad i trud, ali mislim da nam to i uzvraćaju na najbolji mogući način. U prilog tome govori podatak da je čak i gradonačelnik Subotice otišao u Čačak kako bi ispratio finale Kupa Srbije, tako da, eto, sve nam je jasno koliko ste cenjeni. A šta kažu komšije? Da li vas ljudi prepoznaju na ulici? Ipak ste vi sad postali zaista simbol ženskog fudbala, ne samo u Subotici, već u celoj Srbiji, od kako smo nekako svi stavili fokus i pratimo vas sa punom pažnjom. Naravno, naravno, to uvijek postaje, ja da kažem, neka i određena pitanja postavljaju. Šta kažeš? Pa uglavnom nas prate, zaista moram da kažem da postoji veliki broj ljudi koji prate i svakodnevno naš trening, bilo to da li je kiša, sneg, sunce, definitivno, zaista postoje veliki ljubitelji fudbala u Suboticu i to nam nekako i daje, ja kažem, i motivaciju da mi istrajemo u tome. Znate šta me zanima? Pošto ste vi stalno na toj relaciji, stalno putujete Subotica, Kragujevac, gde vam i dalje živi jedna od sestara, da li ste možda neki specijalitet iz Subotice doneli u vaš rodni kraj ili obrnuto? Naravno, ne samo specijalitet, to su, ajde kažem, pre svega zdrav način života i neke navike koje ja posjedujem. Sve sam to prenala na moju porodicu i oni tako sada i žive. Ne znam da su srećni zbog toga, ali ovo je morat će. A akcenat, da li ste promenili iz ovih deceniju i po? Evo sad vas slušam. Ne znam, to mi vi recite. Mislim da nisam. Niste. Ostali ste dosledni. Koliko vremena imate, Violeta, za život van terena? Kako izgleda jedan vaš sportski dan? Da li se trenira dva puta dnevno? Pored toga, odlazite li na još neke treninge? Uglavnom dva puta dnevno, tako da, ajde kažem, da nam je dan dosta sadržajan. Kažem, imamo dosta timskih aktivnosti. Pored tima, trenutno se nalazim na licenciji za trenera, tako da sam, ajde kažem, i u toj sferi zauzeta, ali zaista nam je ispunjen dan, nemamo prostora puno da, ajde kažem, damo sebi podršku. A imate li neke hobije za koje se ipak odlučite kada vam ostane malo slobodnog vremena? Uvijek postoji to, ajde kažem, volim da kuvam, to je nešto što... A kažem ja, ništa ne stiže još vanjskih specijaliteta. Volim stvarno da kuvam, ali kada imam slobodno vreme, verovali da li ne, uvijek gledam fudbal. Je li tako? Ženski ili muški ili koji god? U stvari, fudbal je fudbal, to smo rekli. Tako je. O tome kakvi ste vi na terenu najbolje govori podatak da ste dobitnica Zlatne lopte Fudbalskog saveza Srbije, što smo rekli u najavi za 2023. godinu. I to nije prvi put, već drugi put da ste dobili to isto priznanje nakon što je ono tek uvedeno 2019. godine, pa je onda sledila ona pauza tokom pandemije koronavirusa. Verujem da vam je puno srce bilo. Da, imala sam tu, ajde kažem, čast i privilegiju, obzirom da sam bila prva dobitnica Zlatne lopte na 100-godišnjicu Fudbalskog saveza Srbije, gde je zaista bila spektakularna 2019. godine. Kada dobijete i drugi put individualno priznanje koje je sigurno proizvod timskog rada i svaki tim izbacuje pojedince, u ovom trenutku su mene izbacili, ali mogu da se zaista zahvalim svojim saigračicama kako u klubu, tako i reprezentaciji što su pomogli da, ajde kažem, i doprinali svemu tome da ja budem osvajačica dve zlatne lopte. 2023. godina bila je istorijska za vaš klub, ženski fudbalski klub Spartak. Šta se trenutno dešava, kakvi su planovi tu, a kakvi u reprezentaciji? Da, 2023. godine smo osvojili duplu krunu, što je svakako bio cilj kluba. Ono za što se mi uvijek i pripremamo 365 dana u godine, to je Evropa. Uspeli smo da se plasiramo u 22 najbolje ekipe u Evropi, što je bio istorijski uspeh za klub. Obzirom da smo prethodnih godina bili u 32 najbolje ekipe, napravili smo značajan iskorak. Kada imate klub koji ima 10 puta manji budžeta, vi napravite u odnosu na protivničke timove, vi napravite takav uspeh, nosi posebnu draža i mislim da nećemo tu stati.
Vidjet ćemo, naravno, prvenstvo je u toku, do kraja sezone ima još da se igra. Ako odbranite titulu, to će biti 15. Tako da, eto, držimo vam fige, šta da vam kažem drugo. I naravno da podsjetimo za kraj da je fudbal za sve. Fudbal je za devojčice, sport je za sve i vi ste zaista sjajan primjer toga. Tako je, fudbal je za sve, fudbal je za devojčice. Mi svojim igrama to i pokazujemo na terenu i iskoristila bih priliku da kogod nije pogleda utakmicu ženskog fudbala da dođe i mislim da će vidjeti da i mi imamo driblere, da mi imamo, kako se zove, zaista fantastične pojedince.